Ja sam Nemanja i u ovom klipu ću vam objasniti kako se u električnim kolima vezuju ampermetar i voltmetar. Krećemo sa voltmetrom. Oni se uvek vezuju paralelno električnom izvoru i postoje jednosmerni neizmenični. Kod analognih instrumenta onih sa kazaljkom moramo da pazimo kod merenja jednosmernih napona na polaritet krajeva instrumenta. Inače, kazaljka skreće u kontra stranu i može doći do pucanja iste. Kod digitalnih instrumenta ne moramo da pazimo na polaritet. Kod obrnutog polariteta ispred očitane cifre pojavljuje se minus. Znači, zapamtite, voltmetar se uvek spaja paralelno s merenom izvoru. Ovdje imamo neke primere vezivanja voltmetra. Ovo je jednosmerni izvor i pozitivan kraj se vezuje na pozitivan, negativan na negativan. Jednostavno. Ovo je neizmenični i kod njega možemo bilo koji kraj voltmetra vezati na bilo koji kraj merenom izvoru. Kod neizmeničnog napona, znači. Sad idemo za ampermetre. Da bi merili jačinu struje u kolu, moramo prekinuti to kolo u tački X. Znači ovdje je obeleženo X. Znači možemo prekinuti ovdje ili ovdje. I tu ubacujemo ampermetar, kao što se vidi na slici 2. Oni se uvek vezuju paralelno. To je to. Lajkujte, prijavite se na kanal i komentarišite. Pitajte šta vas zanima i šta vas buni.